Vidjet ćemo što Sarmi mi treba. Evo Nole pomaže. Nje, razvrstala sam pola stvari. Hajde do deep fiti. Ja. Ja. Evo, sedam ujutru. Tačno smo stigli. Kada si ti to kupio? Fabric. Mjesto, zaboravila sam mjesto za Sarmu. Ha? Beba! Znaš. Kako ti voliš tog batu? Sarme su poslagane. Zavijene. Dobro je. Puno. Puno. Plafon je gotov. I evo ga, tata se popeo na merdevine. Plavi zid, jupi dupi. Koje su se iskrivile pušteno. Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u novi video! Evo, mame i Andrejke, spremne smo za krećenje. Ja sam već u ovom starom radnom modelu. Išla sam do uradi sam i kupila sam dve boje. I sada ćemo rasjedinimo boje. Uzela sam belu vodootpornu, uzela sam nekoliko tonera. Ne znam šta će da ispadne od ovoga. Zamutile smo i sad se Deja i ja rukujemo malo dok čekamo tatu da dođe da odlučimo koju ćemo boju. Lala, ne možeš ti! Naravno, ne, ovo zabavno. Da, zamazala je pijamicu skroz. Hajde do deep fiti! Oh, baš je lepo. Igramo se malo Deja i ja. Dodale smo plavu i malko crne i htjela bi da bude ona kao miš je siva, sad ćemo vidjeti. Ne ono tamo, nego svijetlo. Malo pre smo krećile, a sad smo spremni za polazak. Kupovinu. Kupovinu, veliku kupovinu. Ajmo. Evo nas sad na hemiji. Pokupovali smo sve što nam treba za Sarmu, međutim ja i dalje nisam sigurna da li imam dovoljno kupusa i mlevenog mesa. Uzela je 5 paketa kupusa. To je nekih 7-8 kila. Ne znam, vidjet ćemo oko 100 sarmi mi treba. Sad smo u dilemi koju farbu da uzmem, ja bih rozu. Ja šta ne mislite? Ja mama krenula reći crvenu. Kućeš u crvenu. Završile smo. Vetar duva napolju. O 100 stvari moramo da mislimo, zato što sutra je 1. maj, idemo kod babe i dede. Pa onda moram da mislim šta ću da spremam za Slavu. Pa moram da mislim o krećenju. Opšti haos. Aha, produžena Deja na staklu. Jo. Kupile smo Kinder Joy Joy. Tigli smo kući. Pojse, pojse. Kako si ti mami rekla? Šta ti rekla mami? Baš lepa. Kako ti me lepo odmah pohvalila, devojčica. Trenutno stanje, probavala sam neku olovku za usne inače. Roza boja, prvi put sam stavila olovku. Davno sam koristila, posljednje vreme samo stavljam sjaj, tako da ova mi je baš lijepa, roza, ciklama. Trenutno stanje, razvrstala sam pola stvari. Imam sudove da rasklanjam, pravim večeru i da nešto okrećem, onda ja. Ne znaš. Tata će da pomogne kad stigne iz teretane. Krećit ćemo plafon, da. Ja ću sad da počnem. Mama samo pokrivala rupe. Hmm. Ne rupe, baš. Ne rupe, nego mrlje. Mrljice. Flek. Gomila flek. Evo ovako trenutno izgleda dnevno. Vidjeli ste na ubrzanom snimku. Ja tamo. Džari, džari, džari. Evo Nole pomaže. Oću. Oj, Lara bi htjela. Evo sad bata malo završi pa će onda ti da, važi? Mama, ne!
Ma hoće, polako da ja da ne prepadeš na publiku. Idemo, du. Lakše malo. Mama, gledaj, snimi nas, gledaj. Pa snimam te dio za video. Da, snimam. Čekaj kako ide. Pumčika panite, da pire pumka. Jaaaaj. Pumčika panite. Da. Super. Nećemo bricati. Sad će mama tebe da nauči. Znaš, vidi. Odsjedimo četku. I sad ovako. Vidiš? Hajde. Ovako? Eto. I sada gore dole. Dobro sad. Tako je, sve bolje i bolje. Rastrljavaj. Šta je bilo? Na ulicu. Au, Nole. Nole, lakše malo. Ne, vidio gdje je spustio. Majna maza. Ali vidi gdje je spustio ovaj. Na pod. Vanjak. Mati, pomogne. Da operemo malo rukice. Mazala si se. Evo i Lara je dobila svojih 5 minuta sa farbom. Izvoli. Miroslav, ja tišao da uspava malene. Adije i ja pokušavamo da krećemo. Zapravo mama, ja sam previše niska. Kažete, ja ona je previše niska. Pa da, kažete mama, teško je. Dobar je ovaj nastavak, ali je prilično težak. Treba imati snage u rukama. Ne, nije težak, nego mi je teško držati ruke u vis i ovaj... I još pomerati, da. I onda ovako samo stojati sa glavom gore. Da. Pa ništa, završimo hodnik i tata koliko bude mogao. I ovaj, to je to za večeras. Dobro jutro! Ovo što sunce ide u oči. Čekaj, kako? Tako jako, da idemo ako malo. A? Ako je bolje. Evo ga, spremni smo. Idemo kod babi i djede u Čortanovce. Gdje ste? Jeste se naspavali? Evo za Švedsku. Babi i djede mala imaju pilice. Pa nemoj odavati. To ćemo da pokažemo za Uskrs. Ali sad idemo kod velike babi i djede. Da. To Lara i Novak. Što rade? Kako oni kažu za babu i djede? Velike baba i mala. Da, koja je velika, koja je mala? Pa ova u susjeku je mala, a... Velika je u Čortanovcima. Doći, Hugi, idemo. Hajde, upade. Hajde, dođi. Dođi, Hugo, stop. Dođi, ide sa nama. Ide sa nama. Ajde, dolazi. Ajde, dolazi. Kod babi i dede? Da. Evo, 7 ujutru. Tačno smo stigli. Miroslav će pomagati nešto dedi, zato smo i poranili. Tamo smo izbjegli gužvu u gradu. Idemo da vidimo jesu se baba i deda probudili. Pa ćemo praviti sarme. Da. Ja. Jo, bože, bože. Kako je lijepo. Božana Čortanovca. Dugo smo živjeli ovdje. Nole i ja idemo da kupimo meso, zaboravila sam meso za sarmu. Nadam se da radi nešto. I
ono, razmišljala sam da li da, da li da ga ostavim na radnom stolu, rekao kao da li zaboravim, Marko, moram ga staviti u frižider preko noći i eto. Tako da, aj sad, nadam se da će biti otvorena mesara dole u selu. Sad si ti to kupio? Sadoled. Sadoled. Našli smo radi mesara, tako da idemo praviti meso sarmu. Kući sarme su poslagane. Zavijene. Zavijene. Ja sam stigla da se ofarbam. Malo smo i odmorili. Farbame. Hvala što si primijetio. Deca su bila cijel dan u komšiluku. Eno i sad bi je otišla po njih. Ovo prolom babi. Aha, babi izvadi tu prolom. I izigrali su se. A veter je duvao cijel dan. Jel idemo, Laro? Ne? Idemo. Aha. Deda! Deda! Evo ga, zna da napraviš ipak. Vidi ga. Cupka, vali. Dolazi večeras peca. Da, idemo po pecu večeras. Ćemo da se penjemo. Ajmo. U dnevnoj plafon i onda konačno boja. Dejan je strpljio za boju. I evo ga, tata se popeo na merdevine koje su se iskrivile pošteno. Tata, ti ćeš se nalegnut na zidu. Ovo su nam merdevine iz stare kuće, da se primijetiti. Pošto nijedna i švedska nismo poneli, ili da? Nijedna merdevina nismo poneli. Stvarno loše merdevina. Samo i nasloniš malo na zid. Biće to dobro. Ja sam se s tim penjala na brezu. Na brezu? Pa dobro. Razlika je u kilogramima, Dekić. Tebe možda izdraži. Možda bilo bolje sada da je stoliti. Pa može. Bolo sam pa mi seče ove noge. Aha. Pa da, stolica ima onaj sunđer. Dobro je. Šta misliš? Pa teško da ikić? Nije baš, nego me nervira što ovako ide. Unutra pa napad, unutra pa napad. Aha, možda ujednačiš. Plafon je gotov, ja kuvam ručak, deca su izašla napolje, evo ih ovdje špagetice se dinstaju, mora se i jesti, iako se i kreći i svašta nešto radi. Pica nam se nije još probudio, pica nam je stigao i spava, evo sad 2 sata, koliko ima, 3, morat ću da ga budim, da vidimo šta se pecom dešava.
Evo, Peca je ustao, odmah otišao po svoju seku u komšiluk. Pa ko je to došao, Lalo? Evo ga Peca. Stigao tvoj bata. Prozor kaže, Peco! Gdje ga nisi vidjela? Koliko ti voliš tog batu? Puno. Pa da. A ti nisi meni zavrlo. Kad si krenuo, kad si krenuo, Peco. Pa da, pa kaže nisi dobro nju zagrlio, pa onda dva dana malo pakaćila za tobom. E, sad Peco dlano je dobro zagrlio. Napolju se kiša sručila, gdje ja čuva kuga? Vidi ga. Šta je bilo? Pa nije grmelo. Ne boji se on kad pada kiša. Grmelo je. Grmelo je? Stvarno? Evo se je gula sada. Ajmo ovam onda u kuću, pošto ova terasa nema uzemljenje. Nije sigurno, vidi ga. Idemo. Pezmo, Hugi, dođite ova. Nije te odavno vidio. Mama! Neka je došao kraj i ovome danu. Skoro će 8. Peco je došao kući. Peco je kući, Peco, ajmo, ajmo tebe. Peco na skurziju. Da, Peco je bilo na skurziju. Kako je bilo na skurziju? Lepo. Super. Lepo, jeste, bilo je lepo. Je bilo nešto posebno zabavno? Ne. Po roller coaster, onaj drmavi. Da, mama će staviti slike, ako uspe. Pa mogu da, staviti neku sliku. A ti sliku neko, Peco, jeste? A? A ti sliku neko? Mislim da nije dozvoljeno na roller coaster uzmući telefone i sve. Pa dobro, vi dobro. Ne uzmući. Ne. Ono, bilo je fino. Došao si u jednu komadu, hvala Bogu. Šta? Došao si u jednu komadu, hvala Bogu. Ozvijedu pa. Kao što vidite, iza nas je plavi zid, jupi dupi. Dupi jupi. Završavamo dnevno, nije još završeno. Vidjet ćete u sljedećem videu kako je ispalo. Sada idemo da odmaramo. Nićemo, mama, kaj ćemo zidati. Nemam više inspiracije. Ja gledam Hugo gleda na mene. Hugo! Hoće da dođe kod nas. Pustit ću. A ovaj, kad ga pustimo ovdje, raznosi boju sve stopice njegove pod nebe. Vidi ga što da. Pa da si se umorio. Mama, vidi! Aj, pusti ga, da. Vidi! Aj, pusti ga. Evo ga Hugi! Hvala što pogledali ovaj video, lajkujte ga, zapratite nas, da mi se vidimo sljedećeg puta. Svako dobro! Vidi ga čupica moja!